Bukov postaje sve glasnije i glasnije. Postaje sve glasnije i glasnije, Bukov bi razbio uši. What the fu- Jesam vas uplašio, a? I posljedno ljudi, moj vidjet, ja sam kao što vidite danas. Zašto sam ja ovo odlučio da radim? Aj vidimo se. Idem ja. Ćao. Danas ćemo, nažalost, znači stvarno nisam želeo ovo da radim. Ali sam ipak odlučio da skupim hrabrost. Dakle, danas ćemo zvati uklete brojeve koje apsolutno nikada ne smete zvati. Tu sam ja da ih zovem, možete vidjeti šta će da se desi. Ali stvar ne preporučujem da ih zovete, zašto ono, bilo je baš čudnih priča o tome. Pa imamo ovdje prvi broj koji ćemo zvati. Dakle, u pitanju je neka industrija koja se zove Boot World. I oni imaju taj svoj neki broj. I sa to njihovog broja je svako dobio poziv, bukvalo svi radnici, i dobili su jako čudnu poruku. I sada svaki put kada pozovete taj broj, čujete i vi tu istu poruku. Tako da sam ja odlučio da čujemo šta se tu dešava, i nadam se neće umriti zašto je bilo jako puno čudnih priča o tome na internetu, baš se plašim i da ih pročitam sada pre nego što pozovem. Vjerojatno ću čitati kasnije kada tek pozovem. Ali, okej, hajde da vidimo. Znači, 6, 3, 2, 9, 6, 7, 5, 3, 6. Okej. Znači, stavio sam ovdje na speaker, samo da pojačam do kraja, okej. Da vidimo, da li će nam se iko javiti ovdje. A dobro, ja sam mislio da se javio neko, bukvalo se uplašio previše. Znači, samo sam osjetio. Dobro je, zašto ovako dugo traje? Shit. Mislim da se niko ne javlja. Okej. Ono što mi padne na pamet kada čujem pozovite taj i taj broj, 100% neki fake i 100% niko neće javiti, samo će da zvonim do kraja i kao niko se na kraju neće ni javiti. Ali, ovdje kaže da ako pozovete čuće se jako čudni zvuci i ovdje tačno evo vidite, fuck, ja ne snijem ekran na kompu. Znači kao što vidite sad ovdje svašta se dešavalo, bukvalo ima priče o svemu, o svim ljudima koji su zvali ovaj poziv, tako da hajde da vidimo šta ćemo mi dobiti. Molim te da ne umrem. Idemo za 3, 2, 1, sad zovem opet. Zovemo opet. What the fuck? Što se dešava ovdje? Pukao se na ježiju. Prekinuli su. Ja jako nesam da nastavim ovaj video. Okej ljudi, ako ste prvi put ovdje, želim da apsolutno svako ko gleda ovaj video razvalite o subscribe uvijek kako biste postali deo Rock Fama, naravno najjače familije na Balkanu. Sad radim ovo zbog vas zato što znam da biste svi želeli da vidite kako ja umirem od straha i zovem ove glupe brojeve. Znači ja sam se iskreno previše uplašio sad. Ne znam da li uopšte da nastavim. Iskreno neću čekati da čitam, ovdje ima baš puno stvari šta se ljudima dešavalo poslije poziva. Ja iskreno ne želim ovo da čitam. Možda ću pročitati nekada, ali idemo mi dalje, okej? Dalje. Ovdje je jedan tipičan broj, kao što vidite, puno šestica, to i sami svi znate šta znači. Ali, godinama, bukvalo godinama se dešavalo da ljudi dobijaju poruke sa ovog broja telefona. Dobili su jako strašne poruke, kao što vidite ovdje, čak čudne i pozive. Kao što vidite, neki ljudi su dobili i pozive sa ovog broja. Ali, svaki put kada bi neko pozvao ovaj broj, ili kada bi se taj broj pozvao sa vašeg telefona ako biste ga vi zvali, nikada ne bi pisao na onoj listi koju možete da izvučete od provajdera da piše koga ste tačno zvali taj mesec. Tako da, ovaj broj je misteriozan i bukvalo ne možete da vidite da ste ga zvali. Znači, ja sada kada ga pozovem, neće nigde pisati da sam ga zvao, nigde na mom računu za telefon, apsolutno nigde. 6, zovemo ga. Javilo se? What the fuck? Čuo se neki jako čudan zvuk, bukvalo ide ovako ka gore. To uopšte vi to možete da čujete. Samo imam snimku. What the fuck je ovo? Bukvalo postaje sve glasnije i glasnije. Postaje sve glasnije i glasnije, bukvalo bi razbio uši. What the fuck? Ja ne mogu, gasim poziv. Šta se dešava na ovim telefonima, šta je ovo? Čuli ste i sami, bukvalno je samo išlo ovako ka gore i stiglo je do toga kada je pisalo toliko da nisam mogao više da izdržim.
Ne znam šta bi ovo trebalo da znači uopšte. Bukvalno imam osjećaj kao da su stavili ovaj zvuk da bi vam osjetili fazon uho ako biste držali ovako, ali ne, ja sam držao speaker tako da nisam slušao da ušima, a vi ćete držati slušalice tako da ako ostanete bez sluha, kriv je ovaj tu poziv. Nedex. Ovde kaže da je ova likuša koja je zvala taj broj na kraju dobila čak i poziv od tog broja. Sve je cool dok me ovi brojevi ne pozovu, znači ja ću da budem srećan, sve će biti u redu, ali ako me neki od ovih brojeva pozove, ja odustajem, bukvalno ja stvarno ću da ugasim telefon, znači blokirat ću svaki jedan broj koji sam zvao. Mislim, to ću svakako da uradim. Svakako ću kasnije blokirati svaki broj koji sam zvao, zašto stvarno ne želim da jednostavno umrem na kraju. Ali, okej, hajde idemo dalje, znači imamo ovdje broj 12074042604 koji kaže da je ovaj broj setupovan da bi promovisao horror film koji se zove Carrie, okej. Znači na kraju trailera je bukvalno pisalo pozovite Carrie-a i bio je bukvalno kao preko celog ekrana broj ovog telefona, znači ovaj tu broj koji ja sad imam na telefonu. I kaže ovako, morali biste da ga pozovete više puta, tačnije on bi vas kasnije pozvao 3 puta posle vašeg zvanja i puštao bi vam čudne zvuke, vrištanja, šaputanje i tih gluposti. Najviše volim da pozovem ove glupe telefone, nije mi dobro, povratit ću bukvalno. Ali ok, stavite like obavezno pre nego što pozovem ovo, želim na ovom videu 27.000 lajkova da uništio bukvalno ovo like dugme, zašto treba to možda čak i rizikujem svoj život, iskreno nemam ideju. Tako da, hajde da vidimo, za 3, 2, 1, sad, zovemo ga. 1-207-404-2604 Carrie. Znači ovo je Carrie. Carrie? Carrie? Čuju se samo neko šaputanje. Mukao samo čuju šaputanje, nije strašno iskreno. Okej, prekinulo se. Ovo je bilo baš čudo iskreno, ali kaže kao ovdje da će vas pozvati kasnije. Nadam se da mene neće... Ne znam da li vidite ovo, bukvalno me zove se istog broja. Fuck, da li da se javim? Znači isti broj, evo pogledajte gore, isti. What the fuck? What the Ja se bukvalno ne ježio, ja ne znam šta se dešava trenutno. Ja ne znam šta se trenutno dešava. Ja blokiram ovaj broj. Znači samo da blokiram broj, nastavimo dalje. Samo nadam da ovo nije pravo, znači samo sada da ovo nije pravo. Iskreno se nadam da je ovo već napravljen zvuk koji pušta svaki put kada pozovete broj. Jer ako je ovo pravo što sam ja sad čuo, nije jednostavno dobro, jednostavno nije dobro. Ne znam da li ste skontali, ali likuša je bukvalno vrištala. Znači vrištala je kao da je neko jurio ili tako nešto. Ne znam da li da nastavimo dalje, ja bi iskreno želeo da nastavim, ali kada skontam šta se može da se desi, kada vidim u stvari šta se dešava kada ih pozovem, stvarno mi nije dobro. I šta se upravo pojavilo na mom telefonu? Dobio sam neki jako čudan fajl, 281fb9 nešto, šta god ovo bilo. Zovemo 800-444-444. Ovaj broj je u stvari broj od nekog sadoka, nemam ideju ko je sadoko, ali kao trebali biste da čujete jako čudne zvukove, kaže creepy and strange sounds, broj je iz Japana i da, ima ime, tačnije ovo 4 kao znači shi, što znači smrt na japanskom kao. Ok, hajde vidimo da li je to stvarno. 444-444-444-444. Ja se nadam da mi se niko neće javiti. Znači, samo se iskreno nadam da mi se niko neće javiti. Bukvalno to je jedino što želim, da mi se niko ne javi. Kao vi biste želi da mi se neko javi, ja? Hvala vam ljudi što vam mrzite. Ništa. Apsolutno ništa. Mislim da je ovo jedan od onih polomljenih telefona koji apsolutno ne radi. Možda bi bilo pametno da pozovemo još jednom, mislim svakako nije pametno, ali možda bi trebalo da probamo još jednom. Molim te. Znači, molim... Opet! Ne opet vrištanja! Ovo je neko... Neko je ovdje u nekoj lošoj situaciji, kao što vidite, zove policiju ili tako nešto. Da li vi uopšte čujete? Pojačao sam bukvalno do kraja. Ne znam, znači, neka žena bukvalno vrišti, zašto se... I to je to. Ne znam da li ste čuli šta se dešava, žena je zvala policiju, bukvalno
i samo se dere zašto si ti ovde, zašto si ti ovde, zašto si ti ovde, zašto si ti ovde. Neko je tu kod nje, ona ne bi želela da taj neko bude tu kod nje iz nekog čudnog razloga. Verovatno, ko zna šta se pojavilo, iskreno ne znam. Ali da, žena je zvala policiju jer verovatno nije znala šta drugo da radi u tom trenutku i ja sam sad morao da čujem taj poziv i da umrem od straha i da izgubim volju za životom i da želim da odem sad i da skočim sa zgrade. Vidimo se. Ćao. Kaže ovdje da je to neki death call kao što vidite ovdje, što znači smrtni poziv, ne znam šta je to uopšte trebalo da znači, ne želim također ni da znam, idemo dalje. Idemo dalje, ovaj broj je malo čudniji i drugačiji od ostalih brojeva, izgleda kao normalan broj. Piše 6302967536, nisam našao ništa o tom broju, samo je stajao kao što vidite na ovom ovdje sajtu, čekaj. Tako da hajdemo, da li će nam se iko uopšte javiti. Da li čujete? Da li vi možete da čujete? What the fuck? Jel treba da se uplašim, ne kontam? Ovo je 100% sve namješteno. Znači ovo su 100% oni brojevi koje zovete, skine vam tonu kredita i samo dobijete već programiran zvuk koji su oni stavili i bukvalo samo... Mene samo zanima da će meni da skine puno kredita ovo. Mi račun ovog mjeseca bude preko 27.000 dinara, bukvalo će da se ubijem. Nikada do sada nisam prekoračio svoj račun, ali vjerojatno će sada biti put... Prvi put. Ovo su također neki japanski, američki brojevi, znači stvarno nemam ideju koliko bi mi skinulo ovo kredita i stvarno mislim da su ovo samo ti brojevi koji su namješteni da samo zarađuju ljudi, jer kao proširit će se reč kao zovi ovaj ukliti broj, ja zovi ovaj ukliti broj, jako je strašno, u stvari vi zovete broj. Pusti vam glupi zvuk koji su već napravili unaprijed i samo uzimaju pare ovako lagano i onda mogu da cash bacaju onako. Otprilike sam skontao kako je ovo funkcioniše i šta je u stvari. Znači ja mislim da je to to, čak i ako u onom 666 broju kao što ste vidjeli bukvalno kaže da ne skida kredit i kao što ste vidjeli kaže da ne piše kao da ste ga zvali na vašem računu od, kao na vašem mjesečnom računu od telefona, ali... Okej, okay, ajde vidimo ovaj sa osmicama, gdje je taj? Evo ga ovaj, znači 0888888888. Ovaj broj je iz Bugarske i kažu da je, da svako ko bi pozvao ovaj broj bi umro. Idemo da pozovemo taj broj. 88888888888. Aaaa, strašno! Aaaa... Mukao se više ni ne plašim ovoj gluposti, zato što znam da je glupo i namješteno. Prvo sam bio iz fazona zašto uopšte snijem ovaj video, jer sam se toliko plašio i razmišljao sam dosta pre nego što ću uzeti da snijem sada, tako da sam cijelo jutro sedeo i predomišljao se kao da li da snijem, da li da ne snijem, da li da snijem, da li da ne snijem, rekao sam se uplašio na početku, sada sam se već malo navikao na to, ako mogu tako da kažem. I nije mi toliko strašno, iskreno, znači, ne znam ni sam, pozvat ću još ovaj jedan jer čisto ono kada smo već tu. Znači imamo ovaj, gde beše, da evo ga, ovaj sa devetkama, znači 9999999999. Kažu da je ovo po nekoj urbanoj legendi iz Tajlanda, ovaj broj je tajlandski broj, sjajno, još puno kredita će mi skinuti, nice. Znači kada zovete taj broj treba da zamislite neku želju i ta želja će vam se ostvariti, nešto će se desiti loše fazon. Okej. Okay. Hajde vidimo šta će da se desi loše. Da pozovemo ovaj broj. Može 3, 2, 1, sad. 9, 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
Opet čujemo neke glasove. Opet čujemo neke fucking glasove, nemam ideju ni sam šta se čuje. Nadam se da vi čujete bilo šta, jako je tiho. Bukla sam počeo do kraja kao što vidite, ali skroz je tiho. Likuša mi je rekla I love you so much. Hvala tebi puno Likušice, volim ja tebe, ali ja ću ovaj da završim video zašto se previše uplašio. I neću da editujem ovo. Ja ću platiti nekog da mi izedituje ovaj video. Ako želite da mi izedituje ovaj video, recite mi dole u komentarima. Vidimo se u nekim od mojih sljedećih videa. Ćao drugari.